si to dobro sami ostupili da imamo više prostor kad oterujemo drva i kad... Nazad. A ovo je komšijsko? Da, to je komšijsko. Pa dobro, se zna linija gde je. Šta? Zna... Znamo gde je linija, metar i nešto, ne znam tačno koliko, ali otprilike oko metar smo ostupili da imamo više prostora. Kad ste zidali ovo? Pa pre 16 godine smo se doselili. Aha. A zidali smo oko 2002. smo završili. Dobre. Kuću. Kažete mi, sad sa gospođom razgovaram, s njom se znam, kažete mi, plaćate sve? Sve plaćamo. Sve, uredno? Sve. Sve što treba, sve se plaća. A kažete mi, vodu, struju, jeste sami dovodili sve? Vodu smo sami od glavnu ulicu, a struja je bila dovedena. Jer to smo mi doveli, pošto smo ranije bili na... Vodu sve ste plaćali? Da, da. Sve. Cevi, kopanje, sve. Priključak? Sve. Dobro, imate svetlo dovoljno. Hvala vam lepo. I vi čekate da prođe ulica? Da, da. Dugo, dugo. A ona treba prođe tu? Da, tu treba da ide pravo tamo da izađe na onu dole ulicu gde si... Jeste gledali taj plan kad ste zidali tu, verujući da će jednog dana da prođe jeste, tu ulicu? Jeste, to sve ima u plan. Zato smo i pravili da nije bilo tako, mi ne bi ni... Da ne bude ovako divlje, izvinite jeste, što kažem. Jeste. Znate nekoga iz gradske uprave, dolazi neko da vas pita, ljudi, dobar dan, kako živite, kako vam je? Ne, ne. Niko? Ja znam da niko nije. Samo dolaze ovaj da, za naplatu? Baš tako. A kad dođe, na kojoj ste adresi vi, izvinite? Ne znam, ulica... Gnjilan 2. A? Ovo naselje Novo Gnjilan 2. To. A ovo? Ulica? Ne, bez nema šala. Nema ulica, nema. Pa kako dobijete? E pa eto tako, samo što si poštarno znaje i donosi. A... Ulica 10, tako i bez broja. Tamo vode, tako ovo je 10, da. Put voda, inače. A kako vas vode ovi za račune? Nađu vas oni? To znaju, bez broja. Bez broja, tako vodimo.